Dame i gospodo, poštovani gosti, dobar dan i dobrodošli na promociju knjige Argumenti i predrasude bivšeg premijera Mirka Cvetkovića u izdanju Službenog glasnika i Dan Grafa. Posle čitanja ove knjige meni se učinilo, odnosno došla sam na ideju da bi bilo idealno da svaki predsjednik vlade kada završi mandat napiše jednu ovakvu knjigu. Zašto? Pa zato što zbog odgovornosti za javnu reč jako će da pazi šta unutra piše, a i na jednom mestu bilo bi sabrano šta je to što je obećano, šta je to što je ispunjeno i svako može da se vrati da to pročita, svako iz svojih razloga, bilo mediji, kritičari, analitičari, ali prosto je, ja mislim, jako važno i dobro da ovakva jedna stvar postoji zapisana, s tim što mi je potpuno jasno koji su, odnosno ja kako shvatam, ne znam da li sam u pravu, argumente gospodina Cvetkovića i razloge da jednu ovakvu knjigu napiše. Politika ipak treba da bude nešto gde ljudima treba da se kaže ono što treba da znaju, a ne ono što žele da čuju, i mislim da i ova vlada je na neki način bila žrtva kritizerstva, a ne kritike. To stariji drugovi znaju bolje šta znači, i izuzetno je važno da se ove stvari napišu u današnjem vremenu, da bi, što kaže i sam autor, tako i zaključuje, da istina pripada nekim budućim generacijama. Čime se bavi ova knjiga? Pa, da li je vlada Mirka Cvetkovića i on kao premijer su zaista bili toliko loši kao što se misli i kao što je nekako provejavalo kroz javnost sve 4 godine? Autor na takav stav odgovara i trudi se da odgovara putem činjenica i putem fakata i jako na tome insistira, a metod analize mu je komparativan. Drugim rečima, s jedne strane upoređuje ono što je u ciljevima vlade rečeno na početku tog mandata sa ostvarenim rezultatima, a druga komparacija jeste Srbija sa svojim rezultatima u odnosu na region, pogotovo kad je reč o ekonomskim pitanjima u vreme svetske ekonomske krize. Šta je rezultat te analize? Pa, kroz 7 poglavlja od, ja bih rekao 8, ovo 9 je jedna priča o Crvenkapi, pa ne bih sad tu analizirao, jeste da zapravo ta vlada baš i nije tako loše radila i fudbalski rečeno da je dosta dobro igrala, naročito u nekim delovima ta 2 poluvremena koje čini prvi i drugi deo tog mandata, i da činjenica govori da je bilo rezultata, dakle nije bilo ono igrali smo dobro, ali smo nažalost izgubili. Knjiga ne obuhvata taj period, ovo šta se dešava nakon vlade, dakle ona se završava bukvalno sa vladom i ona jeste napisana, odnosno stavljena je tačka jedno 2-3 meseca iza toga, ja mislim da sam u oktobru stavio tačku na nju, iako sam naravno mogao još da je dopisujem, popravljam i tako dalje, ali baš zbog toga što mi je data sugestija da mora odmah da izađe, ja sam rekao bolje neka izađe ovakva nego da je još dopisujem, jer to dopisivanje može trajati i 6 meseci. Neko može da kaže da nakon čitanja ovoga da možda je pitanje selekcije, da li sam trebao da izvršim takvu selekciju ili da govorim o još nekim drugim stvarima. Moj odgovor na to je da zapravo ja nisam pravio sam selekciju, nego sam se isključivo držao ekspozea, i to ne samo osnovnih tačaka, nego i sadržaja koji je u ekspozeu dat u objašnjenju tih osnovnih tačaka, tako da sam iz tog sadržaja onda pravio oblasti, odnosno podoblasti o kojima sam govorio. Na kraju se ispostavilo da ekspoze nije pokrio sve ono što sam ja smatrao da je vlada uradila, pa sam onda otvorio još jednu potačku gde je rečeno ostalo i tu sam naveo još nekoliko stvari koje nisu pomenute u ekspozeu, i ukoliko se pojavi kritika na selektivnost, ona se može odnositi samo na tu tačku koju sam dodao, da sam možda trebao još nešto da dodam, tu je znači moja subjektivna procena. Smisao i poruka koju sam želeo da pružim jeste da gledam sa optimizmom u budućnost. Dakle, možda je sada loša situacija, možda je sada populizam preovlađujući način ponašanja, verovatno i lukrativan, ali ja sam smatrao
da će nivo demokratizacije društva ići u pravcu tome da se ide protiv populizma, da se jasno razgraniči šta je to regularni PR, a šta je populizam najgore vrste, i ta vizija mi je prosto poruka da verujem da budućnost koja dolazi će doneti mnogo bolju državu nego što imamo. Možda ne neposredna, ali ovde treba posmatrati u jednom mnogo dužem vremenskom periodu.